Pa da, mi sad svi ovde redovnije radimo fizičko, zanimljivije nam, imamo sad tu teretanu, imamo tamo i teretanu na otvorenom, ali vamo pošto sad hladnije vreme, više vremena provodimo. Ovde se više stvari na jednom mestu može iskoristiti. Pa da. Prvo čuvate zdravlje, drugo sačuvate liniju, treće, taj vaš osmeh je jako bitan i četvrto, odavde idete da bi učile dalje. Pa da. Da napunite baterije. Da, pa vežbamo ovde, tu kad se iznerviramo posle neke pismene ili nešto da što radimo, tu vežbamo i tako. Znači ovde iskalite bez. Pa tu ovde. Da se ispraznite. Da, trošimo momci na terenima rade. Trošimo kalorije. Kako se zoveš prvo već? Irina Petrović. Isto, ta konstatacija ili možda malo sugestivno pitanje? Pa dosta nam pomaže za zdravlje, za isto kalorije trošimo, fizičko radimo redovno i što mi je Rostova rekla, dosta je zanimljivi čas i super je. Mislim, sviđa mi se to što ste rekli da dosta za drugi predmeti odvajaju vreme i donose svašta za fizičko, kao da se ne sete, nego ne znam. Znači, ne obraćaju pažnju dosta na fizičko. Ovo vas je prijatno iznenadilo. Ja se osjeća malo, to sugestivno pitam, da hoće ovi mladi vaši drugari i drugarice da već pažnju posveće ovom predmetu ili fizičko? Pa, osjeća se da hoće da posvete pažnju, jer onako nisu ni imali priliku da probaju kako to da stvarno vežbaju, evo sad u teretani. Ili tako nešto, onako smo samo tu trčali i radili smo obliku i to je već sve postalo monotono. I sad ovo kad su doneli, sad mi je stvarno super i više pokazuje interesovanje. Vi imate još jednu privilegiju, imate predivan objekat, Stadion omladine, imate da. I tamo teretanu, imate ovu teretanu, imate sokolanu. Pa da. Sad možete da birate. Pa možemo da biramo stvarno. Da.